ludim epizodama Transformersa Prime. Jake oluje do sad neviđene u ovoj oblasti. Tsunami prete kanadskoj obali, dok gromovi i oluje tuku po pustinji Gobi. Bojim se da se zemljino jezgro ne sastoji od lave, već od tamnog energona. Tako mi nebesa, otkuca iz srca. Kažete mi da nešto živi dole, u našoj planeti. Unikron, drevno zlo od čije se na taložene krvi sastoji materija koju mi zovemo tamni energon. Ponosna budalo, nije meni potrebna tvoja bedna pomoć. Detektujem pojačanje Unikronove iskre. Sada ćeš da me upoznaš kao Unikrona, tvog uništitelja! Optimuse, da li si našao još dokaza da se Unikron pojavio? Unikron se pojavio u punoj moći, a ti, poslednji od Prajmova, ćeš da nestaneš. Shvatit ću to kao da. Stižemo odmah! Negativno. Unikron se ne pobeđuje prostom snagom. On hoće mene, Ratchete. Ova borba mora da bude samo moja. Da ustane. Drugi deo. Zar Ratchet nije preneo moje naređenje? Nazad u štab! Pojačanje neće da spreči tvoje uništenje, princom sledbeniče. Optimuse, ti si Unikronova meta. Možda da se vratiš u štab. Ova otelotvorenja Unikrona mogu da me nađu svugde na zemlji. I zaštita oko našeg štaba bi izdržala samo na kratko. Ne želim da ugrozim druge. Onda se povuci i pusti nas da vodimo. Samo ovaj put. Molim te, budi razuman! Ako ne preživiš, Optimuse, bojim se, neće ni ova planeta. Onda dobro. Idemo!
nije Unikron lično, već jedan od njegovih oblika. Ako ne možemo da pobedimo Unikrona, niti da mu pobegnemo, šta uopšte možemo da uradimo? Sve što umemo. Da uništavamo njegove figure kako se pojave. Sve dok ne nađemo način da uništimo njega, a da pritom ne strada zemlja pod našim nogama. Nisam ja. Ni ja. Račete? Šta je bilo? Šta se desilo? Ja sam se desio. Megatron! I King Kong je tu! Udružio se sa Unikronom. Ne budi tako siguran. Megatron je upravo spasao Prime karoseriju. Ovo je baš ironično, posle našeg poslednjeg susreta. Ako se dobro sećam, očajnički si pokušavao da mi ugasiš iskru. Ta mogućnost je Megatrone i dalje veoma u igri. Drugo i ne bih očekivao. Ipak, imam predlog. Pridruži mi se da pobedimo zajedničkog neprijatelja. Unikrona, nosioca haosa. A, svašta! Unikron je sila čistog zla. Ako Megatron bira strane, što bi to bila naša? Zato što Megatronu ponos ne dozvoljava da iko osim njega vlada ovom planetom. Poznaješ me vrlo dobro, Optimuse. Ti imaš celu vojsku konova. Šta ćemo ti mi? Zato što ovaj poduhvat konkretno zahtjeva nešto van moje komande. Moć Prima. Onda nam ti uopšte ne trebaš. Naprotiv, Optimus je možda jedini koji može da pobedi Unikrona. Ali samo ja mogu da vas odvedem do njega. Unikronova krv teče mojim venama. Samo ja mu čujem misli i predviđam pokrete. Optimuse, naše ranije podele na Autobote i Deceptikone nisu više važne. Ne dok je Unikron živ. Prošlost je uvek važna! Primir je Autobota i Deceptikona. Koliko očekuješ da će to da potraje? Dokle god je svima od koristi. I? Kad se naša zajednička misija koju predlažeš završi? Osvojit ću zemlju. Na svoj način. Potpuna iskrenost Deceptikona? Udruživanje s manjim od dva zla je i dalje pakt sa zlom.
Mislite da ste osjetili punu moć Unikrona? Ovi pešadinci su samo početak. Unikron će tek da se probudi. Svakim novim trenutkom donosilac haosa se menja. Menja i zemlju iznutra. Ono što smo videli je samo uvod u totalni užas koji će njegovim usponom da zavlada svetom. Kao i tvoja glad za vlašću i Cybertron. Budi sigurna. Ovog puta će za mnom ostati planeta da njome vladam. Čak i ako pristanemo, Unikron je skroz u središtu zemlje. I kako da stignemo tamo da vozimo? Postoji samo jedan način. Ni u kom slučaju! Otvaranje mosta do svemira ili voza u pokretu je bilo jako teško. Ali još i da vas prebacujem na slepo u središte zemlje. Osim toga, Optimuse, izlaganje tolikim količinama tamnog energona će da vas umori. Niste stvorili imunitet kao Megatron. Još jedan stvarno dobar razlog da vam ja budem vodič. Možeš da nam daš Unikronove koordinate? Ako nas prebacite u središte zemlje, odvešću vas pravo do njegove iskre. Do samog srca njegove dame. Optimuse, čak i ako preživimo, kako da zaustavimo Unikrona? Pomoću amblema vođe. Šta je to? Oblik čiste energije. Sakupljena mudrost svih Prime-ova. Imamo li vremena za tako nešto? Mislim, gde će Optimus da nađe to što nam treba? Optimus ne mora to da traži. On to nosi u sebi. To je kombinovana snaga svih Prime-ova, koja je davno već porazila Unikrona. I zato želi da uništi baš tebe. Mislim da bi oslobađanje snage amblema pravo u Unikronovu iskru njega vratilo u stanje sna. Stanite! Ako sve bude kako treba, Unikron će da ostane tamo dole. Da, možemo li da ga istisnemo napolje? On nije u središtu zemlje, Jack. On jeste središte zemlje. Rafael je potpuno u pravu. Promene u jezgru bi uticale na magnetne polove i pokrenule kataklizmične pojave koje bismo da sprečimo. Nažalost, Unikron je u osnovi vaše planete. Uvek je bio i zauvek će to biti. Evo ga još jedan! Račete, šalji zemaljski most. Čekaj, otvaramo direktan prolaz do našeg štaba, a Megatron je i dalje tu. I još, on će kao da rizikuje svoju iskru zbog nas. To ne liči na mene. Razmotrite moju ponudu. Ja ću da ga zamajavam. Još ništa od gospodara Megatrona. Izgleda da nas je naš vođa napustio dok se svet pretvara u haos. Treba da uzmemo u obzir da u buduće Megatrona možda neće biti. Znam da se u teškim trenucima nema izbora, ali da dovedemo Megatrona ovde! Kako uopšte pomišljate da pustite to čudovište posle onoga sa Rafom? Pazit ćemo na njega pažljivo i dozvolite mu da ostane taman toliko da nas povede na put, ni trenutka duže. A šta će Kona da spreči da naredi napad ako već zna gde živite? Ako ga prebacimo mostom ovde, neće moći da sazna naše koordinate. Optimuse, šta će biti s tobom kad oslobodiš energiju Prime-ova? Energija Prime-ova nikada ranije nije upotrebljavana baš na ovakav način. Ali... imaš predstavu, zar ne? Autoboti, ako je sudbina čovečanstva posredi,
Nemam drugog izbora nego da nastavim. Ali vi imate. Pa, ne znam za čovečanstvo, ali ja ću to da uradim. Za Miko. Za Jacka. Znao sam da ćeš ti kao i uvek biti razuman, Optimuse. Zato što ja kažem. Slatko. Rafe! Rafaele, ne! Ti! Izgledaš mnogo bolje nego kad smo se poslednji put videli, mališa. Ljudi su žilavi. Hajde, Rafe. Nije vredan toga. A ti... Ne zaboravljam lica, čak ni ljudska. Prevariš li nekoga? Moje lice ćeš da zapamtiš! Zauvek! Račete, saznaj koordinate našeg cenjenog gosta. Jack. Hoćeš li da mi pričuvaš nešto? Naravno. Šta je to? To je ključ od napajanja za zemaljski most. Dobro, ali zar ovo nije za Ratcheta? Možda. Ali sam zaista ponosan koliko si sazreo otkad smo se upoznali. Zato smatram da si zaslužio dužnost da čuvaš ovaj važan uređaj. Dok se ja ne vratim. Neću te izneveriti. Podešen i spreman. Prvo ti. Kako želiš. Thank you.
koliko dok Unikron sazna da smo stigli. Ne brini ti ništa. On već zna.